Danas u poslepodnevnim časovima zatekli smo veoma čist trg doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi nakon održanog uspešnog koncerta grupe Riblja čorba, ali to ujedno i ne znači da jutros nadležno preduzeće koje se bavi čistoćom nije imalo pune ruke posla. Da su sastavni deo svakog masovnijeg okupljanja i dobrog provoda nakon što se reflektori ugase i smeće, bačene flaše i papiri, složili su se i posetioci sinoćnog koncerta. Mislim ono da ljudi stvarno bacaju previše smeće i da kasnije ljudi moraju to da kupe za bezveze. Niko nema obzira da ostavi čašu koju popije posle koncerta u kantu, nego svi bacaju na pod. Nije lepo to govori građanstvo. Ja nisam bacio ni pika, tako da... Nadam se da će to one službe koje su zadužene za to odraditi. A da bi nas već u jutarnjim časovima dočekala slika besprekornog trga, već od 5 časova ujutru na svojim radnim mestima bili su radnici Staropazovačke čistoće. Dosta posla i samo vreme ovo uoči praznika i za vreme praznika donosi nam dosta posetilaca, dosta ljudi ovde i na trgu i u samoj Pazovi i to normalno donosi da imamo mnogo smeća i da to iziskuje jedan dodatni rad. Ljudi su izašli jutros i sinoć u kasnim časovima, očistili sve to i danas i sutra i za svih vreme ovih praznika mogu obećati da će Pazova biti čista. Uprkos apelima nadležni kažu da je ovo gotovo očekivana slika nakon okupljanja ovakvog tipa, a obzirom da se i u naredna 2 dana uz bogat program i planirano okupljanje na trgu obeležava slava Staropazovačke opštine, prilika je i da posetioci prijatno iznenade nadležne i ne odlažu smeće van propisa.